Pre nego što bilo šta progovorimo o zasadu borovnice porodice Žutić, preporučujemo da bar na kratko pogledate ovu plantažu. Da bi uočili ono što ovaj voćni zasad izdvaja od drugih, uvereni smo, svima je dovoljan već prvi pogled. Naime, uobičajeno da su plantaže voćarima proizvodni pogoni i da svi pažnju ponajviše posvećuju sprovođenju tehnologije, koja za cilj ima postizanje maksimalnih rezultata u berbi. Estetika imanja nikada se u razgovorima sa voćarima nije nametala kao tema od posebne važnosti. U slučaju plantaže Žuteć nadomak Ljiga, baš to, estetika, prvi je utisak. Jednostavno, iako biljke polako završavaju vegetaciju, a to je vreme kada umornim voćarima obično pada radni entuzijazam, ova borovnica je utegnuta pod konac. Sav očigledno veliki trud da se zasad održava u ovakvom stanju svedoči da vlasnici ovde ne sabiraju samo profit. Što bi rekli savremenim rečnikom, dva u jedan. Osim proizvodnje, stvorili su i kutak koji im hrani i oči i dušu i daruje mir, ono čega su u prethodnoj karijeri ponajmanje imali. Nije ni čudo, jer profesionalno su vezani za beleženje dešavanja koje se svrstavaju među najbučnije za srpske svadbe. Mnogo je stvari o kojima kada živiš u urbanoj sredini ne razmišljaš, ni o košenju, ni o navodnjavanju, ni o vremenskim nepogodama. Prosto drugačiji je život. Daleko od toga da to ne prija. Dok si mlad, možda razmišljaš o boljim kolima, većem stanu, ne znam čemu, ali isto tako kako stariš, gledaš nekako da nađeš neki mir. A priroda je ono što ti pruža zaista mir i kompletno ovaj posao, ako se njemu posvetiš da malo i živiš sa prirodom, može da pruži itekako mir. Pošto se vlada smo prvi opčinjavajući utisak, sa pitanja estetike, uživanja u panorami koju su stvorili, sa Žutićima prozbori smo onome ipak važnije, bar poslovno. Naime, iako borovnicu, kao još uvek možemo reći novu voćnu vrstu na našim prostorima, bije glas da je ekstremno profitabilna u plantažnoj proizvodnji, svedoci smo da je previše zasada širom Srbije koji nisu opravdali očekivanje investitora. U obilju razloga, za to Saša izdvaja one od kojih počinje većina problema. Problem je kod tih malih plantaža što ne mogu agrotehniku da dovedu na taj nivo, prosto preskupa je, da kažem, po hektaru. Morate da imate bar 2-3 hektara da bi mogli da investirate u te neke stvari, da bi to bilo rentabilno. To je problem malih plantaža. Problem velikih plantaža je što, znate i sami kako je ono, tuđa ruka svrab ne češe, to je prosto tako. Ne možete da nađete dovoljno radnika, ne možete kvalitetno da propratite sve to. E, to je problem velikih plantaža. Znamo dosta ljudi koji imaju i velike i male plantaže i koji stvarno ne funkcionišu kako treba. Mi smo došli dotle da je to jedan začarani krug trgovaca koji vam priča jedne slatke priče, koji vam priča o ogromnim prinosima, ogromnim cenama, o lakoj proizvodnji i onda čovek kada uđe, kada uloži velike, da kažem, pare u te zasade, onda nakon nekog vremena vidi da to zaista nije tako i tu počinju ozbiljni problemi i mnogi ljudi odustaju od tih zasada. U suštini, jako je bitno da se čovjek srodi sa prirodom, sa biljkama i da nauči da prati te biljke, da prepoznaje probleme, da vidi šta je treba toj biljci u tom trenutku, a da se ne lažemo, borovnica je jedna biljka koja je izuzetno kompleksna. Nije džaba borovnica kao plod toliko skupa. Ona da može na lakši način da se proizvede, bila bi košljiva. Iako su danas u poziciji da realnije sagledaju stanje u srpskoj proizvodnji plantažne borovnice, ovi urbani farmeri ističu da do skora to oni sami nisu mogli da uoče, uprkos tome što su pažljivo i strpljivo pravili prve korake u voćarskoj proizvodnji. Pa to definitivno nije bio lak put. Mi smo i pre zasnivanja ove plantaže intenzivno obilazili plantaže, pričali sa ljudima na terenu, sa agronomima, sa raznoraznim, da kažem, ljudima u struci. I kada smo ulazili u to, mislili smo da stvarno mnogo znamo. Međutim, onda smo videli da smo napravili sijaset krupnih, u suštini, grešaka koje su nas koštale.
Međutim, ovo je sada već treća godina proizvodnje, četvrta godina, da kažem, kako smo mi kupili ovo imanje i kako smo od nule, da kažem, napravili nešto. I sada smo mi već svoji na svome. Na putu do ove bezbrižnije faze, žutići su morali da nauče mnogo toga. Nažalost, uglavnom, na vlastitom iskustvu. Najkrupnija prepreka nam je bio jedna firma s kojima smo imali izuzetno loše iskustvo. Nam je cela ova plantaža bila posađena u vreće od agrotekstila, za koje su nam oni dali neku garanciju. Te vreće su se bukvalno raspale nakon godinu dana, nakon nepunih godinu dana. I vreće i agrotekstil na kojima stoje borovnice. Nas je samo presađivanje ove plantaže koštalo nekih 40.000 evra i da ne pričam koja je to muka, da kažem, presaditi već ono gotovu plantažu. U suštini, trgovci nam plasiraju priču da je to laka proizvodnja, da se sve to preko aplikacije, preko navodnjavanja, preko telefona, da nema mnogo posla. Međutim, nije to tako. To je jedna živa biljka koju vi morate svakodnevno da pratite, da naučite njenu fiziologiju, razno razne procese. I kada čovek nakon nekoliko godina, da kažem, savlada te neke stvari, onda to ide potpuno drugim tokom. Svakako, jedan od preduslova zašto su namere da se uspostavi proizvodnja borovnice u Srbiji prečesto izrastale u preterano adrenalinske avanture, leži i u činjenici da se ovoga posla tradicionalni poljoprivrednici gotovo nisu prihvatali. Naime, za brzi rast ovih zasada zaslužni su ljudi koji su kapitale stekli uglavnom daleko od sela, ili kako bi ih danas nazvali jednim imenom, investitori u poljoprivredu. Ima još jedna stvar koja je onako dosta karakteristična za Srbiju, a to je da su mnogi investitori ušli u proizvodnju borovnice i prosto se prema svojim zasadima ponašaju kao da su zasadili novac. Znači, neće novac izrasti ako se ti ne posvetiš tim biljkama. Nije to posao od mesec dana berbe kao što mnogi predstavljaju. Ti tu moraš biti 4 do 5 dana nedeljno. Ako nemaš vremena, prosto nemoj da ulaziš u taj posao. Proizvodnja na otvorenom je dosta teška. Svi imamo protivgradne mreže. U nekom drugom klimatu taj problem nemaju, jer nemaju grad. Voda vrlo često nije odgovarajućeg kvaliteta. Vi je imate možda dovoljno, ali ona nije pogodna za borovnicu. I mnogo ljudi uđe neinformisano i sa pričom, a dobro, to je lako, preradom ćemo, sve će to da se dotera, a onda u stvari shvatite da je to jedna prazna priča. Za razliku od tih praznih priča, protekle godine žutići su svoju napunili skupo plaćenom suštinom. Ono što je za njih najvažnije saznanje jeste da je borovnica biljka princeza, biljka koja traži veliku preciznost i ogromnu posvećenost. Ona je kod nas dobra samo iz tog razloga što stiže u dobro vreme. Što u to vreme kada nama stiže borovnica u Srbiji, nema je konzumne borovnice u Evropi. Iz tog razloga smo mi ušli u te proizvodnje. Međutim, mi nemamo zemlju koja je odgovarajuća za borovnicu. Moramo da koristimo substrate, moramo da koristimo vrlo složena, da kažem, ono, sisteme navodnjavanja, prihrane, zaštite i tako dalje. I mi toj borovnici stvarno moramo da titramo. Evo, kod nas je ceo zasad u saksijama. To je kao da imate 1000 bolesnika na infuziji. Znači, tu nema greška. I vi da bi uspešno, da kažem, izneli jednu proizvodnju, vi morate da imate i savremene agrotehničke mere, i dobru mehanizaciju, znači i objekte. U suštini morate i sebi, i biljkama, i ljudima, da kažem, da pružite dobre uslove da bi to funkcionisalo. Umeđu vremenu, od trenutka kada su nastale prve plantaže borovnice u Srbiji, u mnogome su se promenili i tržišni uslovi. Vremena kada se ostvarivao nestvarni profit, koji je po najviše mnoge uvukao u ovu agrarnu priču, po svemu sudeći, trajno su ostala za nama. Mi smo prvi rod prodavali 2020. godine, kad nam je prosek bio znatno iznad 5 eura. Prošle godine smo bili oko 5 eura, ove godine ja ne znam da li je iko preko 4 evra izvuku prosek. Ove godine je drastično pala cena borovnice, a svi inputi su drastično porasli, i prihrana, i zaštita, i dnevnice radnicima. Međutim, taj pad očekivanih profita nije sve jednako pogodio. Iako je nivo otkupne cene nezaobilazan činilac jednačine uspešnosti, za žutiće drugi činilac iste jednačine, visok rod, mnogo važniji, sva njihova nastojanja usmerene su ka tome. I to je razlog zašto su na ovoj plantaži istinski zadovoljni efektima koje su postigli ove godine.
Mi smo ove godine ušli u pun rod i čak smo imali i više nego što smo očekivali. E, to je ta razlika, što ako se površno bavite proizvodnjom, imat ćete daleko manje nego što očekujete. Daj Bože da ćete imati za pokrivanje troškova. Međutim, niko nije ušao u ovolike, kako se zove, investicije da bi možda pokrio troškove. Svi tu očekuju neku zaradu. Tako da mi smo količinom koju smo ove godine ubrali stvarno jako zadovoljni i ona je kompenzovala nešto nižu, da kažem, cenu. Međutim, u globalu mi smo jako zadovoljni, tako da ukoliko ostane ova neka cena, to će biti sasvim zadovoljavajuće. Da ne bi bilo nekakve zabune, ovi niški voćari do uspeha nisu stigli zahvaljujući sticaju srećnih okolnosti. Naime, s obzirom da su u ceo projekat ušli sa mnogo promišljenja, od početka su svoje nepoznavanje zakonitosti poljoprivredne proizvodnje smatrali najtanjom, najrizičnijom karikom lanca uspeha koji su nastojali da iskuju. Baš zbog toga, rešenje nisu tražili po internetu, nego su uspostavili saradnju sa stručnjacima koji već imaju rezultate iza sebe. Većina investitora nema nikakvo ili nedovoljno znanje o poljoprivredi. Mi konkretno nismo imali nikakva znanja. Ok, vremenom se uči, non stop se nešto novo pojavljuje, ali ne možete vi samouki da budete barabar sa nekim koji je završio fakultet i koji to radi svaki dan. Velika podrška su nam i saradnici sa strane. Mi od početka imamo podršku firme Agromarket, s druge strane imamo agronoma koji nam dolazi iz zadruge Delatero. Sa svima njima sarađujemo usko, razmenjujemo iskustva, mislim. Ne može vama agronom doći sa čarobnim štapićem i za dva sata sve videti na vašoj plantaži. Fizički ne može da obiđe celu plantažu, možda će nešto propustiti. Znači, vi ste tu da što kompletniju informaciju date svom stručnom saradniku, na šta da obrati pažnju, da prođete s njim, da porazgovarate, da prosto dođete do zajedničkog rešenja, a ne da očekujete da sve vaše probleme neko eksterno rešava. S obzirom na do sada postignuto, kao i na to da im je veliki deo imanja i danas zatravljen, logično je pretpostaviti da će ova plantaža borovnica dalje narastati. Ipak iz više razloga sa time žutići neće da žure. Zašto? Ovome definitivno nije kraj. Mi smo ovde podigli nekih, ajde kažem, 2,5 hektara zasada i planiramo još otprilike toliko, ali ćemo definitivno da sačekamo godinu, dve malo da odmorimo od ovih početnih stresova, da kažem, i muka. Ali definitivno ćemo saditi, da kažem, ostatak. Druga stvar, mi još uvek, ovo je neka relativno nova proizvodnja, mi još uvek ne znamo koliko godina će ove borovnice sa aksijama da traju. Da li će to biti 10 godina, da li će to biti 15 godina, vidjet ćemo. I u suštini pametno je podeliti imanje na neka dva bloka i otprilike nakon 6, 7, 8 godina saditi na izmenično blokove da bi stalno bili u nekom onako vrhunskom rodu, da je maksimalno iskorišćenje tog zasada. Na kraju, ako sve do sada rečeno nije bilo dovoljno da svi koji nameravaju da se upuste u isti izazov, ne zastanu i zamisle se na tim da li je baš borovnica projekat za njih. Milena je sublimirala priču o tome čega se investitori bez iskustva u poljoprivredi moraju čuvati. Na prodavce. Pre svega na prodavce i na slatkorečive priče, 6, 7, 10 kilograma po žbunu, 7, 8 eura, aplikacije, sve ćeš ti to preko telefona, mislim, pustit ćeš ti fizički navodnjavanje da ide preko telefona, to nije sporno, ali možda imaš neki kvar i to ide u polje, mislim, možda biljka ne dobija ništa. Čim krene bilo kakva slatka priča, nebitno da li je borovnica ili bilo šta drugo u poslu, bežite od takvih ljudi. Druga stvar koju svako može da uradi, obiđite što više plantaže, razgovarajte sa što više ljudi, potrošite godinu, dve na neko istraživanje, mnogo bolje nego da posle ispravljate greške narednih 5 godina. I budite realni. Budite realni da li imate uopšte vremena za bilo kakvu proizvodnju, da li ste spremni da svoj radni dan proširite na 20 sati kad je potrebno, da li ste spremni da komociju života u gradu zamenite sa dobrim delom godine da živite na selu. Posle 4 godine, ovi marljivi, promišljeni ljudi počeli su da otplaćaju nemale investicije u ovaj projekat. Što se nas tiče, oni su stvorili verovatno najlepši voćni zasad u Srbiji. Što se njih tiče, reklo bi se da su zadovoljni i da su ulaganja počela da se isplaćuju.
Kada je pak reč o duševnom miru za kojim su tragali, reklo bi se da su ga definitivno pronašli. Ipak, iskustvo je, kažu, ono najdragocenije što su stekli. Definitivno, sada bi radili mnoge stvari potpuno na neki drugi način. Uštedilo bi nam i para, i živaca, i vremena. To definitivno, ali to je tako u svakom poslu, prosto morate da imate neko iskustvo. A znate kako kažu, svaka dobra škola je skupa, tako da... Da, nismo imali baš dobre škole. Dobru školu završili, tako da nadamo se da će biti mnogo manje problema. Iako je neko iz ove priče stekao utisak da previše problema i neizvesnosti prati projekat razvoja plantažnog gajenja borovnice, valja napomenuti da je naravučenje da u ovaj biznis, kao u ostalom i u svaki drugi, samo treba ući promišljeno i sa mnogo informacija. A što se tiče toga treba li gajiti borovnicu u Srbiji, žutići su u tome isključivi. Mi smo sad stvarno zadovoljni kako to funkcioniše, baš smo onako svoji na svome i ovo nam izuzetno prija. Osim što je, da kažem, posao, stvarno nam i prija taj posao.